Meštani sela Jasenovi kod Niša vratili su se svojim kućama, jer je naredba o evakuaciji ukinuta i nadležne službe su uspele da podignu na platformu drugu oštećenu cisternu sa amonijakom, koja je iskliznula iz šina prošle subote, javio je RTS. Radnici infrastrukture železnice juče su dizalicom pokušali da bezbedno podignu oštećenu cisternu, koja je zajedno sa tovarom teška 70 tona. Zbog jakog mraza podizanje cisterne na platformu bilo je otežano, ali su u tome uspeli u kasnim večernjim satima. Naredba o evakuaciji je ukinuta, tako da su se evakuisani meštani vratili svojim kućama. Nakon uspešnog podizanja cisterne usledilo je pretakanje amonijaka na licu mesta, pošto je cisterna oštećena i nije u voznom stanju. U železnicama su rekli da je za istakanje amonijaka zadužen privatni operater, a iz štaba za vanredne situacije ranije je saopšteno da ovaj postupak nije rizičan. Dve cisterne su pretprošle subote iskliznule sa pruge između Niša i Svrljiga. Nadležni su istakli da nema opasnosti za ljude i životnu sredinu. Jedna cisterna je vraćena na kolosek u petak, a stanovništvo je tada ispred ostrožnosti bilo evakuisano.